Sajđu ovdje u blizini. Pa vi mislite da se ja zafrkavam? No, slobodno, slobodno. Stao, jel da? A koliko li je sad? 4 frtar. Pa, tako rano već se razdanilo. Pa već je podne, za Boga, nije jutro. Koliko sam se tako prebacio. A onda mogu i da posedim, ako me primat u društvu. Hoćete, ali grešite. Gospodine Zimoviću! Doktor! Nije on. Učinilo mi se. Sada čovjek teško i prepoznaje ljude. Svi natakli kapuljače zbog grenje. Nezdravo je ovo vlažno vreme. Ali vi ćete se prekladiti. A izvolite komotno pod moj amrel. A vi plačete. Pa gospodice, nemojte. Molim vas, nemojte. Tako lepa, mlada žena, nema razloga da plače. Evo, obrišite suze. Evo, uzmite moju šnuftiku. Čista. Najlepše vam hvala. Nego, jel poznajete vi tu Mihajla Vasalovića? Kojeg? Ma, onog vodoinstalatera što ima dućan vizavi pijace. Znao sam tamo jednog Mihajla. Ali on je Vrsalović, čini mi se. Osim ako vi ne mislite na onog Miku Šnajdera što je tu sad skoro zao sa hrane. Sumnjam. Ova još od preklani li imao sprdi slučaju familiju? Onda ne znam koji bi to ono. Slaba se vam ja mušterija za to. Mama, uzmite slobodno. To su prominsle. Pa nećete se otrovati. I dobre su za dezinfekciju grla. Izvolite. Nemojte se uzalo truditi. Toliko ste redutirani. Pa znam ja šta ću sredi. Vi ste razočarani u životu. Da niste imali reči sa gazdavicom. A vi kao samica živite. Pa ako ste pogodili sa posteljinom, onda je njeno pranje krevetskog glava. Pa znam ja kakvi su oni. To govore jedno, pa posle ucenjuju i potkradaju. Da znate da i to rade. Nemojte vaše namirnice držati debilo. Izvinite me samo za trenutak. Gospodine Nedjeloviću! Savjetniče! Nije on. A kao da su na kavu. Kao dinar i dvodinarka. Kao da su braća i to blizančići. Toliko niče. Tako sam ja jedne srede sa bajle dočekala na stanici Debera. I uvela ga u kuću. I sve muča prazim kao bratom ga zovem. Budo, brate, što te volim. Budo moj. Ti si moj naj. Ja tebe mnogo. Sve dok oko podno ne reče. Čebre za ova, što ti mene stalno prekrštavaš? Pomislite, to mi bio stric ranica, a ja ga držala za budu. Pa vi
vi ste bar nešto držali u rukama. A ovaj moj je do sad verovatno već i prošišao. Kad se čeka, dešava se. Vama oči ga iskoče. A on vam taman tik pored nosa promakne. I to biva. Hoće to. Ma, čega sve nema na ovome svetu? Shvatiti, ja sam od uvek takav, galantan i nikad ne želim da dam za tu stvar. Hoćemo li? Ribu volim, osobito somolinu, ali neka to ostane za neki drugi put. U maleru sam stalno kuburim sa štrufnama i uvek se rešavam da ono mi pojas, pa nikako. Nego, šta bi s tom vašom zikrenu? Kako da vam kažem, imam ih. Nije da ih nemam, imam ih celo tuce, nego svaka mi ponešto pridržava. I šteta, mislim, što niste raspoloženi za ribu. Ali ja sad ovde lovim jednog dužnika. Jo! Gospodice, a vi ste u velikom dešperatu. Trzate se. Ode mi, bre, telo! To su živci. Ne znam da li ćete mi verovati, ali ja vas u potpunosti razumijem. A da niste vi naumili učiniti nešto za sobom? Hajde, brzo, dođite brzo po moj Andrej. Navući ćete nešto na plućima. Ma budite vi malo fini, znate. No, hvala vam. Veliko vam hvala. Lepo ste se pokazali prema meni. Osobito ste mi se revanširali. Mogu vam do groba biti zahvalan što ste me tako nagaravili. Šlajpik mi je tu negde ispao. A i vi ste pogrešili naspram mene, ali to obaška. A dobro je, tu je, nisam ga izgubio. Sad znam šta je kod vas na stvari. Postoji neka persona. Jesam li pogodio? Dobro, da nisam htela da vam pozleđim stara rana, oprostite. Ako je takva situacija, evo, ja odlazim. Ide. Samo da znate kao da gledam. Vi ste prema njemu bili čovjek, a on je nas prema vas ispao barabu. Ne, u redu, evo, odlazim.
idem. A prestanite. Evo, hteo sam još nešto da vam kažem, ali nije sad važno. A šta to? A nije sad trenutak. A vama je nalagala nešto na Vrsaglovićeva svekrva. Evo, znate li to? Pa možda ti znam. Odakle? Koji? Pa taj tamo neki, ne znam šta vam dođe. Malo, on mi nije ništa, s njim sam se namirila, nego po imenu bih rekla da je Slavonac. Ne znam ko mi reče da je cincarin po majčinoj strani. Cincarin? Koji bi to mogao biti? Pa da se ne zove on Dimitraći. Može lako da bude. Visok. Visok. Mrš. Ha, onako, mršavi. Plavušan. E, ova je crn. Pa ova je više plav smeć, recimo. Čela? A pa ima duboke zaviske. E, to je taj, to je taj. Pa znam njega, pa on radi kao šanker u ribici. E, onda to opet nije taj. Ova je klozer. A možda je sad i klozer. Ja ga nisam video letos. Uglavnom, kad sam ga poslednji put video pre 6 meseci, bio je šankuš. Ma nije taj, nije taj, nije, nije taj. E, dobro, gospodice, pa nemojte da ste na kraj srca. Pa ako nije on taj, bit će neki drugi. Pa ima još ljudi na ovome svetu. Oni su svi pokvareni, ko što vi mislite. Plačite, samo plačite. Glupa je svaka mlada i lepa ženska koja plače zbog kavaljera. A on i nije nikakav čovjek, kad je dozvolio da... Evo ga! Evo ga! Pridržite mi Andru, molim vas, samo da ga spratite. Gospodine Vezimoviću, video sam te u Lazaru! Nemoj sad da bežiš! Molim! Ma nemoj da bežiš! Molim! Ma je ne sad, Milo, to je stvarno su mene! Jo, izvinite, izvinite! Pa sad izvinite se odme, Milo! Učinilo mi se da ste vi jedan moj kolega. Tako reći, brat. A ja sam se sad izgubio. Možda se lepite iz mene? Pa neću valjda da kisnem pored mog rođenog Gabriela. Ti zlobite li baš tako, no? Pa izvinite, ali... Odevo samo što sam podigao sa hemijskog čišćenja. I lepo sam skrenuo pažnju da mi prilikom pranja ne deformišu slično, ali ja vam jete. Kako se vam čini? Jel mi se mnogo ubrzo da vidite? Pa vi još pa... Ja znam. Tako i meni jednom život visio o koncu zbog jedne šušumine. Čisto struje! No, verujte, bilo je došlo dotle da sam kupio kišek, šta je zove? Sve zbog nje. I? Imali ste s njom roman, a? Pa, to je bilo pre, ja vam pričam u kraju. I gde sam ono stao. I kažem ja sebi, ispiću, znam kakva je. Ko? Soda? Ama ona, ko poneka jabuka s polja, jedra i rumena, a iznutra gluši skroz rula. Takva. Ček, ček. Da nije to ona mala Ilonka što je radila kao pedikirka kod Neše Berberine? Da znam ja i tušim divilu. Ali nije to ova. Ova je imala 103 kila. A ovakva. E, izludela me skroz. A ste vi čuli da neke svojim ljudima spremio nekakve manđe? Slušala sam o travama. Kažu, ko popije navalu, taj mora da navali. Pa to čovjek nekakvi da progutna. Ali bunika, bunika se pošašavi. Da onda, kako ono beži. Aha, kažem ja sebi, ovo, ljubinko, da ispiješ, ali da ne popustiš. Vi mislite da je to popiti čašu hladne vode, a? Niste vi rađali, ne znate li to? More jedne s mokom šiluka misla da to može jesenciju. I posle su je šili, pokazala mi ovoliki rez. 12 kopče ima! Pa znam. 7 godina smo mi živjeli zajedno. Bili smo kao muž i žena. I porodili ste se?
No ne, da ti ne. Za 7 godina. To čas prođe. Za 7 godina. E, svaka vam čas. Ma, mi žene smo da nas oda svakom zna. Ma šta kažete? I svetinja. Pa, ako ne upali figo s kvascem, onda parenje. Vruća voda. Ali, ne pomogne uvek. Mislim, 7 godina. I dugo je. I nikako da vam se omakne, a? Pa i to što kažete. Nego stvarno, kako ste vi u tom uspjeli? Pa zanimali smo se kanarincima, pravo da vam kažem. I kupio sam radnik. I sve tako? I sve tako. Pa, i to što kažete. Ima uvek uveče lepe muzike. Pa, može čovek da zadrema, pa tako da preskoči svako drugo veče. I tako 7 godina. 7 godina sam ja nosio rogove. Komšiluk mi se smejao iza leđa. To mi je najgore, što sam ispao šonja. Tako, 7 godina. Falilo mesec i po danu, 7 godina. E, banem ja jednog dana iznenada, sasvim slučajno, neočekivano, a ona nije jedva imao vremena da prihvati pantalone rukama, pa na glavačke preko verande, pa kroz avliju. A vi? Pa tada mi nije bilo do smeha, nego dreknem, ali se zagrsnem. Pa zgrabimo onaj nož iz viduškarnika, pa je pojurimo kod stava, da je zakonjen kao pile. Ko bi rekao da ste vi tako sekantni? A majka klekne na patos. Vi imate živu majku? Stojno. I koliko biste novosti vi imali da čujete samo kad bi vam pričao. Šta sam ja sve proživao, to niko živi nije. I kad bi vam neko drugi pričao, mislili biste da laže. Pa kako je vaša draga mama? Pati li od tlaka? A vi ste to nešto pobrkali. Majka je bila njena, ne moja. Ono istina, živjela je sa nama. Bilo mi je kao tašta. Mada mi nismo bili zvanično vezani, bilo si je kao samce. Ovo baš gadno su. Ne popušti. Kao delo.
recite, ako biste hteli sa mnom zajedno to dan. Izvolite, Miloš Andra. Znam, nije galantonski, ali sa 11 pari odela spao sam na ovo jedno jedino. I to tek imam da vam pričam kako su mi uremili garderobu. Sve zbog nekakve kirije kojim ja kao postanar kobajagi nisam plaćao. A živote me koštaju. E, to ne mogu da vam oprostim. Mnogo vam zameram i mnogo vas osuđujem. More, zašto ste se dali? A zašto, zašto? Pitan se i sam. Nekako je ispalo sve na prečac. Sigurno. Biće. Mora biti. Napravio se Rusoj. Njena majka klekla na pato, sklopila šake, pa voli. Nemoj, ljubinko, ko Boga te molim, nemoj da prljaš ruke. A vi? Meni se nešto prelomi, pa me tu štrecnu, ovde me provode, a ovde steglo, pa ne pušta. Pa se mislim da su neke domaćinske, nego miši mi da pozavisi, a košulje mi peru lavo. Da znate da sam sva pretrgla. Al, sad mi je mnogo lakše kad znam da vam je puklo pred očima. More, kao da sam bio u Beuti. Živci se napeli pa da prsnu. Pa, bacim onaj nož, zgrabim šešir i dunem ulicu. E, to što ste učinili, e, svaka vam čast. E, odmah se vidi. E, znate šta? E, pokazali ste se kao pravi muškarac. I još istog dana pošaljem nosača po svoje stvari i na tome se sve svrši. I bolje da znate kad vam ja kažem, što diklo naviklo, uvek bi ona šarala. Ma znam. Kažem ja nosaču, kažu li što vas? Kažem nosaču, kažu džabe samo poteže stvari ovamo onamo. Kažem ja nosaču, kaži ti njima da sam ja kazao. Neka im sreća uđe u kuću, kad im ja prekoračim trag. A one? A ne one, nego nosač kaže, stvari sam vam pošteno prevukao, a za vaše odela vidite s njima zašto vam ih ne vraćaju. Ja se nemam zašto vraćati. Kako ću im kazati? Kažem ja nosaču. Vrati se, poručim, daću ti stotku. Malo je, kaže nosač. Daleko je, a i lift ne radi, treba se peti. Dajte dve stoje pa da idem. I tako nismo mogli da se pogodimo, pa im nisam ništa ni poručio. A u meni je još sve ključalo. E, tu ste ispali najbolji. Mnogo, mnogo. E, bio sam još zagrejan za njom, priznajem. Pa onako, uveče, kad se skupi pamračina, naročito o praznicima. Sve me nešto vuče da se vratim. Ali nisam hteo da se pomizim. To bi vam rušilo reputaciju. Pratilo bi vas kroz ceo život. Pa jeste, kad se čovjek bolje razmisli. I kupim ja onu kamenu sodu i... More da je imao samo neko da vas povuče. Pa da se, pustite u saobraćaj. To vam je od boljke najbolje medicine, kad vam ja kažem. A bila me odvojila od celog sveta. To je ono, pa da precrknem. Ali, dan po dan, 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 dan po dan. I prođeš 3 meseca. Kad se ja setim jednog dana one moje žive sode, kad... Ja tek posle saznam od kazalice, zamislite, naša večerka je tu, živu sodu, potrošila za pravi veliko večer. Još onom istog dana kad sam je kupio. Šta je? Presude. Uče mi negde nešto! Ali ne mogu da nađem nigde ništa. Hoćete li molim vas da mi zavirite po zadnju haljinu? Da vidite da mi nije pokalastiš na prsluku?
sam angažovan i na drugoj strani. Gospođo Vezilović! Moj naklon. A što sami? A gde je vaš mnogo uvaženi supruga? Šta kažete? U bolnici, a? A, dijareja. Pa nije zgodno, nije zgodno. A vi? Vi negde žurite, a? Pa vi uvek negde žurite. Pa mislite li vi meni vraćati dug? Jeste li videli? Vidite, niste vi ništa krivi. Ona mi je pokvarila raspoloženje. More, čini mi se ta žena mnogo. Da ne prodaje ona našu stikle na pici. To može ovako da bude. A oni se bave svim svačim. Čim vide da negde nešto može da se sreća. Vi jeste li videli? Uskoči na voz, prosto pobeži. I ja sad više nemam ovde šta mi da očekujem. I laže ona da je ona u bolnici. Pa video sam ga danas iz autobusa. Ego, dok sam ja iskočio, on je već šmugnuo, verovatno, kroz neki pasač. I sad će ova da ode tamo i da mu kaže da ga ja ovde vrebam. I on će da udari nekim drugim putem. Nego, mogli smo nas dvoje da odemo negde. Ili, ako ste za kermes na slanju, možda neće neki put na šta, u kiši, ali... Hvala vam! Veliko vam hvala! Zaista vam hvala! Doviđenja! I sram vas bilo! Vi fortelja, znate. Ja sam za to da što ima da se svrši, to da se uradi odmah. Takav sam ja. I uostalom, niste vi zakupili ovu kulu. Imam ja pravo da sedim na njoj isto kao i vi. Pa ko vam brani? Čak. Šta više? Pa da. A ko mi pa garantuje? A onamo sam već zakasnio. I da znate, ja ništa ne dajem na nadu. Da. I sad kod da će neko hvala da mi kaže. A oni su se sigurno već kapili. I da znate, zbog vas sam propustio dva kruga. I kao da ćete hvala da mi kažete. A našta mi prođe ceo sat. I? Šta? Želite što ste upoznali? Pa naprotiv. Bilo mi je vrlo prijatno. Vi ste tako prirodni.